Dobro jutro, drugari. Dobro došli u novu avanturu provera guma, sipanje goriva i krećemo. Sada je negde oko, ne negde oko, nego 6 sati ujutru. Krećemo u jednu lepu avanturu, čeka nas, pa mogu reći slobodno, jedan vreo dan. Jer u najtoplijem delu dana bit će temperatura preko 40 stepeni, da, to je živa istina. Ali šta je tu je. Krećemo jednu lepu rutu uz Dunav, nadam se da će tamo biti dobro. Znači idemo odavde za Belu crkvu, na Pupinovom mostu nas čeka brat Šakal, Johnny Šakal nas čeka tamo i idemo za Belu crkvu. Iz Bele crkve krećemo dalje ka graničnom prelazu i ulazimo u Rumuniju. I celu tu rutu rumunskom stranom, znači uz Dunav, posle prelazimo na Đerdap i nastavljamo našom stranom Donji Milanovac, Golubac i tako dalje. Uživat ćete u ovom videu. Vidjet ćemo šta nas očekuje tamo, ali ne može biti ništa loše. Samo prirodne lepote i uživanje na motoru. Da će biti vrelo, bit će, a? Sa nama je brat Nikola. I Johnny Šakal nas čeka tamo i kreću. Sada trenutno je prijatno za vožnju, ima 26 stepeni, ali za majicu je onako hladnjikavo, ali ovaj je prijatno za vožnju u jakni, posle će biti vreo dan. Ništa, krećemo. Brat Šakal tačan, vidi ga, kao sat, brat. A? Da, da. Ali stvarno ispoštuje dečko dogovor uvijek, nema greške. E, brate, tačni smo, vidio, 6 i 8 minuta, brat. Svaka čast, brat. Svaka čast. Evo, krećemo za minut, samo da se izmontiramo još i... Ima vremena na cigaru, imaš kako ne. Imaš. Kako za cigaru da nemaš vremena, brate? To, brate, ja se jurim da stignem pre vas da cigaru, brate. Ćao, Nikola. Također, brate, Nikola. Gde si? Gde si, Milan? E ovako, prvih 114 km pređenih, kratka pauza i nastavljamo dalje kroz Belu crkvu, gledamo ova jezera, sada je već ovdje kako smo se spustili, kroz onu šumu je bilo idealno nekih 26 stepeni, a evo sad kako smo se spustili u Belu crkvu, tako je skočila temperatura na 31 stepena, nema još ni 8 sati, tako da biće vreo dan. A mi nastavljamo, gledamo ovu vodu, skočio bi rado da se okupam, ali neka, ostavit ćemo to, poneli smo šorceve i peškire i verovatno ćemo u Rumuniji negdje na Dunavu da se okupamo. Tako da idemo ka državnoj granici i prelazimo u Rumuniju. Ostanite uz video. Evo, Burazar nam je napravio projice da malo zamezimo uz put, brate, i slatke i slane, inače on je kuvar, da znate. Crni i vele. Da, da. Voda vidi kakva je ladna, ko vrati. Krećemo lagano, nastavljamo do centra Bele crkve i idemo ka granici. Granični prelaz Kaluđerov. Školaca da pitamo što znači godina na ruci i nemaju blage veze. Pa da, jedi. Tako suče. Da, pričamo o mjesecu i datumu, ne. To. Godinu samo da ispomeneš da bi pojel. To ne znam. Uff. Evo bit će paklen dan.
Reci mi ovo u Rumuniji, uz Dunav, samo pićemo pravo, nema skretanja. Desno. Sad pravo ne možda ideš. Desno i samo ono, pratimo put i dolazimo dole do Dunava. Moldova Nova, ima Penjenica. Da, da, Nova Moldova, da, vidio sam tamo. Komunističku kocku, on je put i ono samo cijeta. Upravo smo prešli graničan prelaz Kaluđerovo i idemo dalje. Da, da. Evo, upravo smo ušli u Rumuniju i odmah nas je dočekao ne tako zavidan asfalt na ovoj deonici puta. Sav je u pločama, tako da klackamo po drumu, ali nadam se da će ubrzo da se popravi i da izađemo na dobar asfalt i da dođemo što pre do Dunava. Još uvijek vozimo ovu lošu deonicu puta, ali predeo, znači, je dobar, u hladovini smo, šuma je u pitanju. Ima krivina, ali loš je put, pločama je sav, tako da ćemo uskoro napraviti neku pauzu čim nađemo neko proširenje pored puta. Put je katastrofa, znači od graničnog prelaza Kaluđerovo, čim smo stupili u Evropsku uniju, katastrofa, put sve neke ploče. Jedino što je lepo okolo, ova šuma, brate, i hladovina. Puši malo lodovinku pa je malo ladnije. Tako je, ima dole reka, protiče, ste vidjeli? Ne. Evo je tu, brate, reka. Čuješ? Kako žubori? A se vidio baticu što je prespojio na masu, gura. Ko, brate? Nešto šeta po putu. Da, bre, jebote, ja izlete na njega, rekao. Je lud ovo, viš, ko zna s koje lomače pobego, sviju kakav je, brate, izgubljen. Lik ide po sred puta. Dobro su gorili vizir, si ovama batica pčele, ali je pustio druže, kako su pukale, brate. Pa nisi jedini, brate. Ma to rekao. Dobro ste spustili vizir. Ja ne znam. Ja volko bukvalno čisto vidim. Ja. Ima kacigu moju s mačurima, kad sam bio pao, ono sjebao sam na guru začisto. Daj one mafinice malo cepam, daj mafinice malo cepam. Ej ga, braćalica napravio, ej. Jaj, žute ko dukat, brate. Ovo su nam slatke, ovo su slane. Ono ću vas skinem sad prstu, brate, stavim pojas i ćao. Nastavljamo dalje, evo nazire se Dunav, ovaj put je savršen. Znači samo ona deonica par kilometara od graničnog prelaza je katastrofa. Mi smo napravili kraću pauzu, uživali u mafinama koje je Nikola napravio i sada cepamo dalje. Savršen asfalt, savršene krivine i idemo dole da se spustimo, da vozimo uz Dunav. I dalje vozimo savršenom deonicom puta, kao što možete da vidite. Znači pored puta zelenilo, livade, prelepo za pogled i za vožnju, tako da u potpunosti uživamo. Ljudi, iskreno ja sam prezadovoljan ovim putem i ovom deonicom kroz Rumuniju. Još uvijek se nismo spustili u sam Dunav, ali smo veoma blizu, evo ga Dunav sa desne strane. Uskoro ćemo ući u jedan gradić i voziti celom rutom uz Dunav. Za sada je sve predivno, jedino temperatura došla je do 35 stepeni. Još uvijek nije toliko vrući jer vetar ovdje duva, tako da prijatno je za vožnju. Evo, braćo, prošli smo staru Moldavu, novu Moldavu i ulazimo u jedan prelepi gradić Koronini. Da, zove se Koronini, gradić na samoj obali Dunava, znači svaka ova kuća što vidite sa desne strane ima svoj spust na Dunav, svoje dvorište na Dunav, znači bukvalno, evo, pogledajte, fantastično izgleda, oduševljen sam, znači čovjek otvori prozor i gleda u prelepi Dunav. Kao da vozim kroz, ne znam, neka mesta u Italiji ili u Grčkoj. Ne mogu da vam opišem ovu radost i sreću koju osjećam trenutno. Stat ćemo malo to da pogledamo bolje. A? Gdje? Gore kamenolom.
Brate, kako izgleda dobro, je. Mnogo mi se sviđa više ova strana zato što... Duva vetrina opasa, ali vidi! E, imam osjećaj kao da smo, brate, na nekoj Siciliji ponovno. Kao u Grčkoj. Brate, mnogo je dobro, vidi, pazi, kuće su im na same obale. Sad ne znam da li se izliva Dunav ovde, šta se dešava kad je... Uraz, kao u Grčkoj, bukvalno. Mnogo lep trip, brate. Ovo između ovih kućica, kao na moru, brate. Baš dobar trip. Prelepo je. Šta kaže Milanče, čisti je ovde Dunav. Išao na kućice, buraz. Ja mi znam, išao na kućice kada je ovo, onaj buraz. Da. Eno pravo, ona... Ne verujem, brate, imamo mi još da pičimo, ja mislim da tamo. Ne znam, neću da lupam, brate, prvi put sam ovde. Vidjet ćemo uz put sad kako... S ove strane znam da su one figure, brate. Da možeš lepo da ih snimiš, vidiš. Ona što je u krdu, kod nas, naša strana. Tako je, s ove strane se mnogo bolje vidi. Ona s naša strana vidi ovamo, da, ona će dođe faktički... Tako je, a tamo moraš živiš na ovim čamcem, brate, da bi vidio. Bajker pravi, brate. Ej, ljudi, ovo je fenomenalno. Znači, stvarno imam osjećaj kao da sam, ne znam, ono što on kaže, ili Grčka, ili neka Sicilija, nešto ono, gradić na vodi, onako. Bukvalno su im u dvorištu, Dunav im je u dvorištu, ono, bukvalno. Prelepo izgleda. Kao što sam rekao na početku ovog videa, danas, učesnici današnje vožnje su Johnny Šakal, imate njegov YouTube kanal sa Hondom CBR 125. Moja malenkost, avanturista na motoru sa Suzuki Burgundom 400. Moj drug Nikola, isto sa Suzuki Burgundom 400. Tako da, to je to. Vozim u Evropu. Ništa, nastavljamo dalje. Ali ovo je stvarno lepo. Ovo je Johnny bio, evo ga, golubac ovde sa naše desne strane. Šta ti je rekao, brat? U pravu si bio, brat. A vidi po onoj kocki tamo, po onom kamenolomu. Jesi. Znači, preko puta golubca smo. Ekstra je doživljaj voziti, evo, znači, koroni, mesto. Bukvalno kao da si na moru. Idemo dalje. I evo nastavljamo do sljedećeg grada, naravno sve uz Dunav kao što možete da vidite. Još jedan put ću reći, neverovatna deonica za vožnju. Znači, neverovatan put kroz Rumuniju, mnogo mi se dopada. Evo i Nikoli se sviđa, vidim da savija ove krivine, samo pun gas, ne mogu da ga stignem. Predeo pored puta, pogledajte ljudi, prelep, stvarno prelep. Mislim da je ova strana kroz Rumuniju mnogo lepša nego naša dunavska magistrala. Kao što rekao, mislim da je ova strana lepša iz razloga što non stop ste uz samu obalu Dunava, znači nema tunela, nema penjanja uz brdo i šta ja znam, nego non stop uz samu obalu, prilaza ima milion, znači može se spustiti do Dunava da se kupate, da priđete, znači šta god hoćete da radite, mnogo mi se dopada, stvarno. I hoću da vam opširnije snimim sam put kroz Rumuniju uz Dunav, jer prosto na YouTube-u kad sam tražio da ja pogledam kuda ću voziti i kako šta, nisam mogao da nađem da je neko snimao to. Ej, ovo je sastavni deo putovanja, znači dolazimo do ove deonice koja se radi, ali to je možda nekih 100-150 metara deonice, tako da ništa strašno, prolazimo to i vraćamo se ponovo na savršeni asfalt. Kao što rekoh, nisam mogao da nađem, možda je u stvari jedan čovjek samo, jedan bajker je snimio to putovanje, ali ostalo nisam mogao da nađem nešto detaljnije, kakva je ruta, kakav je put i tako dalje. Ali nema veze, zato sam ja odlučio da snimim to malo opširnije, da neko u budućnosti kad krene da može da vidi ovu rutu, šta ga očekuje na ovom putu, jer ja kad sam tražio nisam to mogao da dobijem i da nađem. Ništa, idemo dalje, uživajte u kadrovima sa vožnjom. Ono što sam još zapazio zanimljivo, to su ovi apartmani, vile, hoteli na samoj obali Dunava sa svojim privatnim plažama i bazenima. To stvarno izgleda moćno sa puta kada se gleda. Evo sad prilazimo mestu koje vrvi od turista, što Rumuna, što ljudi sa strane. Znači baš dosta ljudi ima ovde.
Tu su restorani gdje može da se pojede nešto, da se popije, osveži u ovim vrelim danima, ali najbitnija stvar da ljudi dolaze se slikaju, to je ona glava u steni, tako da evo sad ćemo mi stati tu da vidimo o čemu se tu radi. Viš da nismo promašili. Evo nas, zastali smo da snimimo malo. Stvarno je fenomenalno. Nema ljudi rade na turizmu, znači baš sad pričamo. Snimo! Eko baš sad pričamo, ljudi rade na turizmu, znači uz obalu milion hotela, apartmana, sa svojim plažama, bazenima, to je nešto što i sve je puno, ljudi dolaze, kupaju se, odsedaju. Kod nas samo vozimo kroz gudure i planine. Mislim, ne kažem ja da je sve tuđe lepše, daleko od toga, naša Srbija je mnogo lepa zemlja. Ali može to mnogo bolje da se poradi na tim nekim stvarima, da turizam puca, da ljudi dolaze, razumeš? Tako da, inače vrhunska priča. Vredelo je, brate, voziti ovu rutu, stvar. Evo, prešao sam. Gdje? Neki draga rumunski. Prešao sam s druge strane mosta, da budemo bliže, ovdje da vidimo. Kakva boja Dunava. Iskreno, vredelo je doći ovdje, stvarno. 34 temperatura trenutna, ali ne osjećamo toliko, vozimo uz Dunav. Ne osjećamo toliko, vozimo u majicama. Sada se radi. Nastavljamo dalje, još malo imamo do graničnog prelaza Đerdap i ulazimo u našu Srbiju. Vodit ćemo onim tamo putem po hladovini. Milanče, bezbedno u svaku krivinu, kočenje pre krivine, a ja sve krenem. Neću, brate, da se zajebam, da proklizam, ne znam, put. A što se tiče deonice, stvarno je dobra za vožnju. Ali stvarno, evo, mogu i njih dvojica da potvrde da je fenomen. Vrućina, ladovina. Vetar duva, top, stvarno. Jeste 32-3 stepena mi pokazuje na ovom kompjuteru. Nije mnogo, ali ovo uz Dunav je perfektno. Pazi, gledam preko puta isto kod nas, bit će ladovina ozbiljna. Ona sve a da, kad se budemo vraćati. A čekaj, mi idemo ovako? Idemo tako i prelazimo na Đerdap. Ovo Golubac, Donji Milanovac je ono, Srebrno jezero. Vidjet ćeš, bit će top. Samo ti veruj, samo avanturisti, vrati, i bit će. Ne, evo ovako, stvarno od 1 do 10, brate, koju ocenu bi dali za ovaj put do sada? Pa ajde. Sem onog dela tamo... Dobro, granice, ne, posle granice, ne računamo taj. Desetka. Jeste, desetka, nije vruće. 10, brate, ja kažem, ladovina, dobar je put. Od granice da, 20 km užas. Loš, da, loš. Da, posle toga, odličan put, krivine lepe, sve top, ali mora pažljivo se vozi jer prosto, ne znam put, ono, neću da se zalećem. Ali znaš šta mi se sviđa, iskreno, lepša mi je ova strana za vožnju nego naša, jer ima mnogo ovih spusteva, i čak sam, ali ja se zaletim i ne mogu da kočim, vi ćete ono iza mene razumjeti, ali ima mnogo lepih spusteva da može da se uđe dole do vode onako. Stvar, nema još uvijek ni jedan tunel, brate. Da, da, da. Pa ja mislim da neće ni biti tunela, da su. Pa vidi, vrlo moguće. Mislim da neće, brate. Ko nas ima 50 tunela. Idemo da vidimo ovdje šta ima. Bukvalno more ovih kućica pored same vode, znači vikendica, prelepo. Ali najveći i najjači utisak na mene je ostavio onaj gradić, mesto Koronini. Znači bukvalno kao da si na moru. Otvoriš prozor i gledaš, pogledaj to, ima i bazen. Se. Otvoriš prozor i gledaš na Dunav ono, iz zgrade. Bukvalno savršena priča. E,
50 u mrakviru, to zapravo jebo. A ste vidjeli one dvije zgrade što su bukvalno kao... Kao napuštene. Da? Da, brat, kao grad duhova, druže. Da, to je mjesto Kozla i dole, ja sam bio označio to mjesto, ne znajući, rekao, ajde da pratimo. Da, vodilo me dole da suđu u taj kao gradić, kao što je. Liči mi na jednu ciganiju što imaju one, na svaki, brate, 20 km one. Da, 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 da. Ništa, pauza malo da brat Šakal ispuši cigaru i peglamo dalje, savršeno je, stvarno je savršeno. Ovo je neki asfalt sa šljokicama, znači kako sija. Presijava se, da. Ja razmišljam da nije staklo, ne je problem. Nije, bukvalno, evo sad ćemo da prikažemo ljudima. One novi lepljivi. Da, kao staklići, brate, ali... One lepljivi, nego one hrapavi, one kao na moru, da, betonski. Da, da. Evo ljudi, posle kraće pauze ulazimo u jedan grad, to je turistički grad, mislim da se zove Oršava ili kako se već izgovara. Turistički grad, 39 stepeni pokazuje bord Suzukija, ali ne damo se da nam pokvari raspoloženje ta vrućina. Ovo je gradić usput prema granici. Granični prelaz. Ega, brat se maže, e. Aj, napravili smo zastoj, brat se ludi. Mažemo se na granici. Ja sam namazao isto ruke, pregoreo sam. Vozimo preko Đerdapa, preko Dunava. Se ide, evo, stižemo na granični prelaz i ulazimo u našu lepu Srbiju. Da li da obiđemo ovih par auta ili da čekamo? Da obiđemo ovo ili da čekamo ovo? Da, da. Moguće da je Kladovo još levo bude. Šta da je? Piše Kladovo levo, moguće da je Kladovo još dole. Još dole, da, brate. Mi smo ovdje negdje između Donjeg Milanovca, brate, i Klada. I gazimo tlo srpske države. Evo iz ovog ugla da vidite gdje smo vozili kroz Rumuniju, a sada idemo Dunavskom magistralom da nađemo neki restoran da se osvežimo malo jer mnogo je vruće. Evo braćo, mala pauza, 39 stepeni u hladu. Idemo da popijemo nešto osvežavajuće. Restoran Varnica. Sa prelepim pogledom na Dunav. Ušte, dobro. Gleko u Grčkoj, brate. Brate, topim. Da to je kafa. Seljaci stavili kacigu odmah na sto, brate. To je, brate, kafa 7 eura. Šta je ovo, brate? Domet nula. Jer? Šta je to? Nemam pojma. Ej, kakav pogled. A brate, definitivno je bolja ona strana za vožnju. Koja? Ona tamo, rumunska. Gdje ti bilo? O, šta ima u ponudi? To nema ovo jelo. Znači, ja lada pivo šiklim burozevo ovdje vidim. Dva puta ću ga napijem. Voda, 250. Gdje su kafe? Evo ih vamo. Aha. Ja ću jedan Nes. Šta ćete vas voditi? Kako ćemo Nes? Lada Nes. Lada Nes? Dostop Lada Nes. Ja ću duži stopis. Dva Lada Nesa i duži stopis. I može samo voda. Velika, obična, kisela. Obična, ja ne pijem kiselu. Obična. Gotova pauza u restoranu Varnica. Popili vodu i kafu i bežimo dalje. Idemo, tražimo mjesto za kupanje.
Možeš, Aki, ugasi migavac. Braćo, trenutna temperatura 42 stepena. Prešli smo ukupno 310 km. A imamo do kuće još, brate, 240. Malo više od pola smo prešli. Ništa, krećemo polako. Po ovom paklenom vrućem danu, pola dva popodne je, a ugrijalo je haos. Ali nama to ne smeta. Idemo. I dok vozimo čuvenu Dunavsku magistralu, napravili smo dogovor da u Donjem Milanovcu skrenemo i svratimo, nešto da pojedemo i verovatno ćemo se kupati tu, tako da ostanite do kraja videa. Evo nas u Donjem Milanovcu, se osvežimo, nešto pojedemo, idemo da se kupamo i pravac Beograd. Pravac Dragana Mirković. Uzeli smo osveženje i pićimo dalje. Braća, sela se okrepe malo. Ti ne snimaš ništa se. Da je to potajno. Čekamo klopu, jedemo, idemo na neku plažu tu da skupamo malo. Prijatno, momci. Pa, kidalica, brate. Stvarno dobro, brate. Ajde, prijatno, idemo dalje. Jedno malo osveženje. Idemo u vodu, ponesi. Gde ste avanturisti? Tako je, brate, reci im, pitaj. Idemo u vodu. Znaš da je ovo voda otporno? Ako nije. Jeste. Odim. Beži da ne vide ljudi gde se kupi. Top. Šta kažeš, čak i Gornji Milanovac. Evo nas, brate, Gornji Milanovac. Pak osveženje, brate. Uživaš, baj, aj reci, kaka ruta, brate? Kakva ruta, znači iskreno... Moram da promenim prebivalište u Donji Milanovac, više sam ovdje bio nego kući za mjesec dana. A brate, Rumunija me oduševila, ozim. Iskreno, brate. Jeste, brate, kala dovina, lepo vreme je bilo, bukvalno duvo neki vetar, prelepo za vožnje, brate, prsluk, majica, znači savršeno, savršeno. Vidi, a put odličan. Vidi, ovo je naš put, bolje, ovo je bolje asfalt. Vidi, prava magistrala za vožnju. Da. Baš je ono, stvarno sve iscrtano i obeleženo i ovaj, dosta i mjesta za odmor, za parking, stvarno nema šta. Svio, kakav turizam u Razeru, a? E, to je turizam. Svaka vila, svaki hotel. Na svaki kilometar vile, plaže, sređene, privatne, ovake, onake, top. Stvarno su restorani, kafići na svakom ćošku, stvarno je, stvarno Rumuni, što se kaže, brate, napreduju po tom pitanju, ne, ovdje kod nas, evo, prešli smo na našu stranu, stali smo posle 4 km u prvi kafi da popijemo kafu. Pa aj reci, brate. Pa jeste. Kod njih je sve, nema pumpe. Kod njih je kompleta, nije na, ni jedna pumpa. Jedna Lukoilova je samo bila. Sa video, brate. Ali poenta je što njima put kompletno, celom dužinom uz vodu dole nisko. Kod da, se penjemo gore, se usprta kroz tunele. Tako je, Dunav ti onda onako je to dole, da. Znaš, možda je kod njih i takav teren je bi ga, znaš. Ali meni se više sviđa tamo. Možda je pristup za put, nema pojem. Možda kod nas sve spuštamo se pa se penjemo, razumiješ, kroz tunele. Jeste. Ali kod nas je lepši put. Mislim, ne možda greši duš. Asfalt je bolji. Bolje asfalt, ali brate, put kao put, ovako da voziš. Dobro, ja su krivine sve, predao, ali da, ono, predao je lepši. Ali je ovaj, tamo nekako mnogo svežije, ne znam iz kog razloga. Da. I mnogo je jače vetar duvao. Da. Ovdje je ništa, ovdje peče sunce. A zavisno da smo ovdje bili, možda u 7 ujutru bilo bi tako. Pa može. I to znači puno tako. Da, ali ljudi, mnogo znači kada se krene rano. Znači mi smo u 6 krenuli. I imali smo vremena... U 12 smo već se opet ušli u Srbiju na Đerdap. Tako je. Tako da, eto, to koliko bilo? 300 km? Ima 300, smo prešli 300 do... 280 do Đerdapa, vam. 280 skoro 300 km, 6 sati, neke lagane pauzice. Tako da, ništa. Malo ladimo glavu i nastavljamo. Nastavljamo za Beograd. Vidimo se posle na drumu. Ja sad idem da ostavim ovaj telefon i da se malo banjam. Ajde, čao. Ništa, završili smo sa kupanjem, nastavljamo dalje, izlazimo upravo sada iz Golubca, idemo ka autoputu i polako za Beograd. Izabrali smo autoput da bi što pre stigli nazad jer već 11 sati smo u putu i na motoru, što bi se rekao. Šta je, braćo? Hvala, braće. Ej, ovaj, lego, braće, travo. Uf, iskreno, teška priča. Iskreno, vatan vazduh. 41, 2,
paklena vožnja, do sad je bilo super, ali sad već počinje, ali ovo, još samo 100 km i lagana priča. Desna stotka i to je to. I u kadu ladno. Vidjet ćemo se negdje pred Beograda, odjavimo video i to je to. Tako Šaki. Tako je, brate moj. Pozdrav za njegove Šaka. I pozdrav za avanturiste. Tako je. Ljubi vas brat, vidimo se poslije. Evo narode, trenutno je 37, pada polako temperatura kako dolazi veče. U momentima je bila i 42, ali to zavisi od mjesta na kome se nađete, nije ni bitno. Ulazimo u Beograd, svaki segment ove avanture je bio fantastičan, dobro druženje, dobra vožnja. Hvala Bogu, sve je prošlo kako treba. Evo, vraćamo se za Beograd i odjavljujem polako ovu avanturu, ovaj video. Udarite taj subscribe, fali još 120 ljudi do 1000 pratilaca da napravimo jednu jaku priču. Tako da to je to. Uživajte do neke nove avanture i vidimo se. E, za kraj videa, kako ti je bilo na putovanju samo od 1 do 10? Bilo je vrhunski, malo toplije, ali za razliku od prošlog puta do jaja. To je to, nema dalje. Like, share, subscribe i vidimo se u novoj avanturi. Ljubi vas avanturista, čao.